Naša biblioteka, zaključno sa 2014. godinom, raspolaže sa 71.638 knjiga. Od toga na odeljenju za odrasle je 55.617 knjiga, na odeljenju za decu 15.463 knjige i u zavičajnom odeljenju imamo 558 knjiga. Uvećali smo fond u prošloj godini za nekih minimalnih 1500 knjiga. Zašto kažem minimalno? Zato što smo u prošloj godini uspeli da nabavimo samo 363 knjige da kupimo, što znači da cele godine nismo ništa nabavljali. Ta nabavka, jedna jedina koja je bila, bila je u decembru mesecu prošle godine. Sve ostalo smo dobili na poklon od Ministarstva kulture. Tako da nam je 2014. prošla, nije bila dobra, a ove godine smo umesto 1.500.000, koliko je ranije bio budžet, dobili samo nekih 300-400.000 za celu godinu da nabavimo knjige. Pošto se taj budžet drastično smanjio, mi smo bili prinuđeni da ponovo uvedemo članarinu našim korisnicima. Inače, u poslednjih 4-5 godina mi smo bili jedina biblioteka u Srbiji koja nije naplaćivala svoje usluge korisnicima. Imali smo dovoljno novca da obnovimo fond, da propratimo sve što je novo, aktuelno, nagrađeno, da to nabavimo i zbog toga smo i tu članarinu izbrisali, da tako kažem. Što se tiče čitalaca, korisnika, zastupljeni su i mladi i stariji. Mladi možda više po obavezi što moraju, stariji možda zato što imaju više vremena, ali je interesantno da je, što se tiče pola, duplo više žena koje čitaju nego muškarci. Inače, moram napomenuti da biblioteka ima problem što se tiče prostora. Vi možete snimiti police, možete snimiti magacinski prostor kasnije i videti da su knjige poređene u dva reda, duplo znači, jer jednostavno mi više nemamo prostora gde da ubacimo policu. To što smo uradili na spratu je odeljenje referensne zbirke gde se čuvaju enciklopedijska izdanja, rečnici, leksikoni. Tu se nalaze i zbirke Božidara Timotijevića, poklon zbirka koja broji oko 4000 naslova, zatim poklon zbirka naše pokojne profesorke prava Branislave Jojić. U prošloj godini mi smo imali 3119 članova na odeljenju odraslih i dečijem. Na odeljenju odraslih 1933, na dečijem 1186 članova. Tih 3100 članova pročitalo je oko 33.000 knjiga. Broj poseta biblioteci, znači, bio je 21.340. Ovo su ozbiljne cifre za ovako jedan mali grad. Zašto to napominjem? Zato što ljudi u ovom gradu čitaju. To će vam potvrditi i ljudi koji dođu sa strane, izdavači koji organizuju mini sajmove ovde, gde se prodaja knjiga u Bajinoj Bašti, znači naši sugrađani kupuju, prodaja knjiga je kao prodaja knjiga u Kraljevu ili u nekim većim mestima. Znači, nema razlike između malih i većih grada? Nema. Znači, da naši sugrađani vole da čitaju i zato ovom prilikom apelujem i na opštinu da se nađe načina da se poveća budžet za nabavku knjiga, jer naši sugrađani vole da čitaju i vole knjigu.